Naravno da sam zadovoljan, to je ogromna investicija. Vrednost cele investicije kada završimo negde oko 5 milijardi dinara, tako da opet kažem, visina te investicije govori koliko je to veliki projekat. Trenutno radimo saobraćajnicu od Stari Banovaca ka Belegišu i kroz Belegišu celo selo. To je negde pri kraju, očekujem da do 15 dana će biti završeno. I onda nam ostaje pravac iz pravca, ulazak u Staru Pazovu iz pravca Inđije pa do Batajničkog aerodroma. To je isto tako veoma značajan pravac. Ostao je, kako bih rekao, među poslednjima, ne zato što nije važan, nego zato što je jako kompleksan i što saobraćaj je tu gust i što ćemo morati jako dobro da organizujemo kada krene ta rekonstrukcija, znači celog tog puta.